Prijatelji, dobro veče. Nedelja, 18 časova, emisija Iz profila. Nekako se polako približavamo letu, kraju letnje sezone, pa samim tim su moji gosti sve lepši i lepši. Nekako kako ide leto, tako volim da imam nasmejane, vesele i pozitivne ljude koje vi jako volite i čije vas karijere i uopšte čitav život veoma zanimaju. Moja današnja gošća je rođena u Crnoj Gori, odrasla u Bosni i Hercegovini, a onda je došla u Beograd. Ima jako bogatu karijeru, prijatelji je jako vole i ona je jedna od onih koja demantuje da ne stradi, ne postoje prava prijateljstva. Vole je kolege, ima grupu svojih dobrih prijatelja sa kojima se godinama druži i ne odstupa od toga. Puna joj je kuća gostiju svake godine iz celog sveta. Ponosna je mama, sjajna supruga i vrhunski pevač. Moja današnja gošća je Sanja Đorđević. Zdravo, Sanjice, dobrodošla. Volim ti taj osmeh i volim kad si tako nasmejana i vesela. Zdravo, Vesna, dobroveče svima. Hvala ti puno, zaista. Ti si jedna pozitivna i divna osoba i hvala ti puno na takvoj najavi, zaista. To znaš i sama da je to apsolutno istina. Pa jeste, to je istina, ali znaš šta, kad se gleda kroz tvoje oči, onda to tako izgleda. I bilo bi divno da ima još osoba na ovom svijetu, da smo svi takvi kao ti i da svi gledamo tvojim očima na svetu. Znaš kako, ja kada recimo, obično čitam komentare kada je reč o ovoj emisiji, ljudi jako vole ovu emisiju, ne zbog mene, nego zbog vas, zbog gostiju. Obično kažu, jao, pa Vesni izgleda svi divni. Nije, nego ljude koje pozivam u svoju emisiju su ljude koje ja jako cenim i privatno i poslovno, a na kraju krajeva možeš krivo da besediš, ali moraš pravo da sediš, ispravno da govoriš. Karijera koju ti imaš iza sebe zaista sjajna, bez skandala, bez nervoze. Nekako mi se čini, ja kao novinar i kao gledalac i neko ko voli da sluša ono što ti pevaš i što radiš, meni se činilo da si ti to nekako lepo i lagodno plivala unazad desetina godina, 15, 20, nije važno. Međutim, to nije ni malo bilo lako, je li tako? Trebalo se odricati, trebalo je raditi, stvarati, mnogo toga. Najavila sam te da si rođena u Crnoj Gori. Pljevlja, je li tako? Jeste. Ja sam rođena u Crnoj Gori. Devojačko prezime mi je Đerković. Moj tata je ostao siroče u ratu. On je ono ratno dete. Otac mi je umro pred kraj rata, poginuo. I stric. Tako da je njegova starija braća su iz Crne Gore. Znači, starija braća od stričeva su prešli u Sarajevo. I onda, kako je jedan prešao školovo, se je završio, ne znam, školu, fakultet, šta je završio, povukao je drugog, trećeg njih kao decu. Jer u tom momentu, znate kako je to bilo. Od jedne dobre, bogate, fine, poštene porodice, ostanu dve porodice siročadi. I onda su oni morali, kud koji, mili moji, u tom momentu je jako važno bilo, mislim, i uvijek, da ljudi idu, ne znam, u velike gradeve da se školuju. I tako je moj tata krenuo trbuhom za kruhom, za svojom braćom. U Sarajevu je radio, napravio je kuću nama i onda smo mi prešli u, mislim, ja se... Sa koliko otrilike... godina si prešla u Sarajevu? Pa ne, malo sam nešto imala, ne sjećam se. Zaista imam, ja inače se plašim, mislim, ja onako znam u zezancije da kažem ljudima, Bože dragi, ja kao da imam, kao da sam dementna. Ili imam taj problem neki da sam ja u ove moje latice u glavi, kako ja znam da kažem, onako pod bosanski, pod sarajevski, verovatno sam stavljala negde napred neke važne informacije koje su mi bile potrebne za preživljavanje, a sve ono drugo što mi je bilo dole u nekim laticama ostalo je skriveno i sad treba jedan period da ja to sve pročačkam, da dođem do toga da bi se setila. Ali obzirom da svaki dan imam nove informacije koje primam, nikako ne mogu da to svrstam. Tako da taj neki deo, kad sam mala bila, ne sećam se. Mislim, sećam se, naravno, pletenica moje majke, duge riđe, kose, mog tate, lepog, mojih sestara, ali otprilike sve to kao kroz maglu. Sećam se prvog dolaska u Sarajevo, kako smo trčali iz sobe u sobu, toga se sećam. Zbog čega? Je li te fascinirala kuća velika? Kuća, kuća, jeste. Zato što trčali smo iz sobe u sobu i znam da je moja mlađa sestra pitala tatu,
Ona je bila, možda imala, ne znam, ne ili starija, ne znam ko je pitao je li ovo sve naše, pošto je mlađa rođena u Sarajevu. On kaže, jeste sine. Tako da je to nama bilo, mada smo mi i tamo živili u ogromnoj kući, kao dvorac, ne znam kako da vam objasnim. Vjerojatno ta ponos i sreća mojih roditelja se vidjela i na nama. I onda sam ja rasla u jednoj velikoj porodici. Koliko se starate? Ja imam tri sestre, Brankicu, Doku i Gogu. Goga je zadnja mezimče, tata Crnogorac, majka Crnogorka, željeli su sina. I onda je Goga bila neplanirana i onda je tata ubeduje mamu da ipak rodi. I naravno rodili su Gogu. Devojčicu. I ona je jedina dobila sinove. Ona ima Nikolu i Rastka, ima kćerku Nataliju. A moje sve sestre, ja imam jednu kćerku, moja mlađa Doka ima jednu kćerku Sofiju, a starija sestra ima Tijanu i Nevenu. Tako, baba mi je bila živa do pre 3 godine. Doživjela je 93. godinu očeva majka. A tatu sam izgubila godinu dana pre rata, znači 91. godine, 3. juna, tako da nismo uspjeli godišnicu da, znači, nismo uspjeli da mu damo ono godinu dana. On je sahranjen u Sarajevu. Zbog rata. Jeste, tako da je to upravo... A kako je bilo odrastati pre rata u Sarajevu? Kako je bilo odrastati sa tatom i mamom i sa sestrama? Najlepše. Pretpostavljam da si uživala. Najlepše na svetu. Mislim, to pitanje kad neko postavi, onda automatski mi krenu suze. Kad god mi neko postavi to pitanje, zato što je to bio, kao i svakom detetu, najljepši period života. Mislim, prvo, to je period kad nemate briga. Sve te sitne brige, zato ja sad svoje deci kažem, imat ćete mnogo vremena i mnogo briga i mnogo borbe u životu i svaki dan je napredovanje. To što idete u školu, to je samo osnovno obrazovanje. Svaki dan ćete raditi na sebi i svaki dan edukaciju ćete imati do kraja života. Ali taj neki period gdje smo bili bezbrižni, gdje sam ja bila jedno dete jako onako živahno. Ja ne bih voljela da imam tako dete. Mnogo su se kirale oko mene, mnogo sam bila nestašna, mislim, na svoju ruku. Sestre su mi uvijek bile tu starija da me zaštiti. U nju sam gledala kao ikonu. Ali recimo, desi se da mene neko traži u komšilku. Znate kako smo mi odrastali u Sarajevu. To je multinacionalna sredina. Kod nas nije postojala nikakva razlika. Mislim, to kako je došao rat, nikom neće biti jasno, zato što smo mi toliko lepo živjeli, toliko smo se volili. Ja sam odrasla u pravoslavnoj porodici. Znači, moja baba je ceo život postila postove, tata nije, mama jeste. Na nas je baka prenijela da se pričešćujemo, ne znam, nedelju dana postimo. Slavili smo Božić, Svetog Nikolu. I naravno da su nam prijatelji dolazili, znači i muslimani, i katolici, druge veroispovesti. Ja sam išla kod teta Vezire na Bajram, jedva sam čekala baklavu bajramsku, jedva sam čekala, ako me ta Bećirević porodica gleda, ja ih puno volim i pozdravljam. To su moje prve komšije. I na njenu zeljanicu, na burek. Kod teta Vinke preko puta sam išla 10 dana, 15, 20 dana ranije na farbana jaja. Tako da, mi smo toliko lijepo živjeli, toliko smo se volili, družili smo. Ispred moje kuće je bilo jedno veliko dvorište. Moja baba je uvijek pitala da li postoji još neka kuća gdje se djeca igraju. Mi smo tu igrali između dvije vatre. Sve kod vas u dvorište? Jeste. Igrali smo zato što smo bila jedna velika kuća, ogromna. Dole ispred mene je živio Ujak, a dole je živjela Ceca, Nada i Neda. Jedna, 4 porodice su živjeli u toj, baš velika kuća. 3 prijatelja i familija su napravili tu kuću. Kao sad što prave ono kao duplekse, tad se pravilo na sprat. Veliko dvorište i tu smo igrali između dvije vatre, ne znam, igrali smo gume, igrali smo fudbal, igrali smo tenis, sve. Mislim, mi smo non stop bili na polju i onda zadnja vriska je bila tatina, pošto mama 100 puta zove, baba 100 puta. Mi samo trčimo, namažemo malo paštete, eurokrema i bilo šta pojedemo. I samo da smo zajedno i da se družimo. I onda je naravno postojalo ono tatino zadnje kad su oni zvuče na prozor i brisne. Hoćete li napokon? I eto tako, mislim, to je bilo ono... To je bio zadnji poziv da se uđe u kuću. Da se uđe u kuću i to je neko detinjstvo. A pored toga što su u Sarajevu svi moji stričevi bili Đerkovići, a Spajićin mamina porodica je u Crnoj Gori ostala. Oni su naravno nama u odrastanju, mojoj majici, mnogo pomagali. Znači, mi smo svake godine imali, ja sam odrasla uz pjevaljski sir. Znači, kaca sira, ne znam, osušena krava. Pjevaljski sir, to je onaj lep, tanak, onako...
Ona je lepi, naslužen. Pa dobro, zavis kako koji... Mislim, ja rasla sam na tome. Rasli smo na tim domaćim proizvodima koji nama pokojna baba slala i ujak i ujna. Tako da, kako da vam kažem, zdravo sam odrastala. Moja porodica je zdravo odrastala. Tata se mlad razboleo. Bio je u penziji, dosta je bio u bolnici, dosta je bio kući, onda je on počeo da kuva, jer moja baba u to vreme, mama kupi u zamrzivač tele. I tata je bio šećeras i eto uvek smo imali, ne znam, jeli smo crni hleb, moralo to da se mesi, piletina, teletina, nije bilo svinjetine, nije bilo jake hrane, nije bilo masti da bi mogli svi zajedno da se ne pravi 100 ručaka. A moja baba, po kojoj duši, mislim, uvek se osmijenim kad o njoj pričam jer je volila svo moje društvo. Bila je mnogo duhovita, mnogo pametna žena i žena koja je mnogo putovala. Ona kaže, napravi, ne znam, svo moguće povrće i stavi teletinu i kaže ako hoćete jedete, ako nećete, ne morate čorbu. I onda moj jadni tata ustane onako i nama peče šnicle i pomfrit. I tako, onda smo jedva čekali vikend, majka koja je radila dođe i pravi nam onaj nedeljni ručak. Tako da... Kako da vam kažem, stričevi su dolazili, mi smo išli kod stričeva. Svi smo bili zajedno, sva ta deca. I lepo ste se družili, da. Mnogo, imala sam prelepo, jedno sretno detinjstvo, bezbedno, nije bilo ovih stresova gdje ćemo otići, dokad ćemo ostati, hoćemo se sami vratiti, jer je normalno potpuno bilo, nikada nije bilo nikakve agresije, mislim, nije bilo ovih današnjih, ne znam, pedofilija, sekti i ostalo. Strašne stvari koje donosi savremeno društvo. I ja mogu da kažem da sam odrasla u najlepšem periodu, i u tom momentu u najlepšem gradu na svijetu. Mislim, može neko da priča to tadašnje Sarajevo je bilo puno ljubavi, puno pozitivne energije. Ja sam rasla uz Kemala Montena, Davorina Popovića, Nedu Ukraden, Bijelo dugme, Zdravka Čolića. Tako sam rasla, mislim. Uz divnu muziku, jeste? Uz divnu pop muziku i, ne znam, od 16. 14. godine mi smo imali diskoteke gdje smo mi izlazili, ne znam, gostova nam je Parni Valja, gostovo je koga inače najviše volim. Znači, to je moja grupa koju mnogo volim. Parni Valjak. Mnogo volim, znači, nemam što da verujete. Tu energiju koju čovjek proizvodi dok peva, to je, mislim, fascinantno za mene. Eto tako, to je otprilike bilo moje djetinstvo. Dobro, mi tebe vidimo danas. Ja te najavih kao neko koji je izuzetno pozitivan. Ti si nekako sva nasmejana uvek, ali stvarno uvek nije to samo za kamere, nego prosto i za kamera si tako. Nekako sijaš. Čovjek ne može da te ne... Pa, kažu na kameri i toliko nisam nasmejana koliko sam privatno. Jesam nasmejana sam i mnogo me toga lomilo u životu. Znači, sve to što se izdešavalo, ne znam, mlada sam otišla u Švajcarsku. E sad to hoću da te pitam. Lepo je bilo djetinjstvo i lepo je bilo odrastati u Sarajevu, ali kad si ti prvi put shvatila da ti okupiraš nečiju pažnju, da ti umeš da pevaš, da si ti neko koga voli, stvarno? Od uvek sam imala tu energiju. Je to neko primetio, tata, mama? Jesu, svi su primetili, zato što sam imala uvek tako jaku energiju, uvek sam bila animator, recimo na... Ne znam koji sam bila razred, ja dođem odbrana i zaštita i to mi je bilo mnogo dosadno. I čim me prozove profesor, ja odmah trčim, bila jedna tabla, ne znam, država, republike, ovo, ono, odmah krenem to da pričam. I on kaže, Sanja, nisam ti postavio to pitanje i uvek sam se tako snalazila i onda na kraju ja kažem, znate šta, mislim, ja ću ili da glumim ili da pevam, možete da vam nešto recitujem, ja se neću baviti ničim u životu osim javnim poslom. Tako, zašto me bre maltretirate? Evo ja ću da pevam. I onda ceo razred, dajde Sanja, pevaj nešto. I tako sam uvijek, kako smo mi znali sa Rajlije, da kažemo, na foru išla kroz život. I išla sam osmijehom i negde sam neke stvari ostavala nedovršene jer sam bila nestavna. Mnogo toga, recimo, nisam bila istrajna da, ono, sad me ovo zanima i ja mislim da sam to savladala i to je naravno površno. Ja letim kao sveta na cvet. Takva sam bila prosto. Dobro, energija ti je bila takva. Energija je bila takva i od mog tate Stojan Popović, najbolji prijatelj, on je bio glavni odgovorni urednik ozbiljne muzike na radioteleviziji Sarajevo. Mislim, ono što nema veze naravno sa mnom. I onda je njemu tata rekao, molim te uradi nešto s ovim detetom, provjeri, vidi šta je s njom. Hoće li svirat klavir, pevat će, šta će raditi. I uglavnom on je rekao da ne mogu ja, kakva ja i klavir, ja trebam da pevam. I onda on počeo prvi sa mnom da korepetira, da radi na pevanju. Onda je moja sestra išla na folklor, starija, i onda sam ja sa njom da bi izlazila, da bi išla po kafićima, da bi mogla ostajati do kasno, naravno išla. I ja sam kao krenula tamo da igram, oni su odmah povukla da počnem da pevam i tu sam naučila
5-6 sevdah pesama. I bilo mi je divno i to su bile one žurke. I tako sam ja kao dete s njom bila na folkloru. Onda sam naravno bila solista u horu, u školi. Tako da sam se uvijek izdvajala. Da, i pretpostavljam da ti je prijela i pažnja. Ti si danas izuzetno lepa žena. Ali kao djevojčurak si bila... pažnja, jeste. Prijela mi je mnogo ta pažnja. Otprilike plenila sam negde tom svojom energijom, osmijehom. I onda sam... sve to napustila, onda sam posle išla na korepeticiju kod Ljubice i Spase Berak. Oni su počeli da mi rade prvi album i rekli su da je u tog momentu počinje narodna muzika da se sluša, nešto onako moderno. I onda su me oni uradili te pesme. Međutim, ja sam te pesme ostavila. Koliko si godina imala tada? 18. I onda sam sa 19 godina... Tek sam napunila 19 godina, toliko sam se zaljubila. Moj suprug je potpisao za jedan klub u Švajcarskoj. Čekaj, polako, Sanja, ne možda toliko si se zaljubila. Čekaj, moraš da mi ispričaš to. To je strašno. I šetaš ti ulicom i vidiš njega. Ili sediš u kafiću i piješ kao. Kako je došlo? U kafiću. Prvo da kažemo, tvoj suprug je... Petar Đorđević, Percak, svi ga znaju, igrao u Željezničaru, odrastao na Vratniku, igrao za Želju 4 godine, igrao za Čelik. I bio opasna faca tada. Pa u tom momentu ja nešto nisam imala neki kontakt sa futbalerima. Mislim, potpuno sam u drugom svetu rasla. I onda sam sa jednom prijateljicom, baš od moje Hamijete, te moje prijateljice prve komšinice, jedne prelepe, divne osobe, njena prijateljica, ja sam, uvijek su me vukljali stariji. Znači, moja Draginja i Mišo, to su moji brat od ujaka, od tetke, oni su me uvijek vukli sa sobom, ne znam, ja sam 13, 14, 12 godina na more, na nove godine, uglavnom ja sam počela da izlazim, mislim, od 10. godine. Uvijek su me vukli sa sobom, zašto, ne znam, voleli su me. I onda sam ja sa njom izašla, sa tim njenim društvom u kafić i ona je rekla... Imala si 18, je li tako? Da, i ona je rekla da onaj... kako je Sladak Joj, moram te upoznati sa mojim drugom Sladak Joj, ja kao u 10. filmu imala svaki dan zakažen sastanak i zaboravim kome sam zakazala i povedem drugaricu. Dosadno mi je bilo, nisam bila zaljubljena. I onda naravno desi se da ja njega sretnem u kafiću i njoj kažem, znaš što, jao što je ružan, mislim, ne ono, ne pada mi na pamet. I sretnem ga drugi put u istom kafiću, on me smunta, bla, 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 ne znam. Koliko je Perica imao godina tada? On je imao 25, ja sam imala 18. A iskusan? Iskusan, jesu. Uhvatio te na iskustvo? Na iskustvo. I onda sam se ja toliko zaljubila, napunila sam 19 godina. Posle 2 meseca zabavljanja, verovatno, to ti život, to je sudbina. Ko bi otišao, mislim, ja imam album spreman. Znači, upisala sam, pošto me nisu htjeli da prime na pravo, ja sam upisala više upravnu. Moj tata je učio, recimo, uzme jedan predmet, građansko pravo, i on uči, pošto sam me uvijek tako učila da mi neko prepriča. Uči ti, prepričaj mi, ja zapamtim fraze, napišem i odgovaram. Tako sam s prijateljicama radila. Nisam imala nikad dovoljno vremena da se nečem posvetim. Bogu hvala, moje dijete nije na mene. I onda sam, sve sam to napustila, samo jedan dan sam javila tati, jer bilo je ono biti ili ne biti. A kako, on je dobio angažman da ode iz... I putuje, recimo, on sutra putuje prekosutra za Švajcarsku. Ide iz Železničara da igra za... Ide za Švajcarsku, ide, tamo ima angažman, potpisao je i sad ja kažem doći ću, ako tebe posjetiš te, mi provodimo od 24 sata, 20 sati zajedno. Znači, non stop smo zajedno, imam grupu, vikendom pevam u jednom hotelu, znači, upisala sam fakultet, imam gotovu ploču, pjevam vikendom sa jednom grupom. Idealno. Treba da počnem da radim u Narodnom pozorištu, u horu da pevam. Mislim, stvarno, ono, baš sam angažovana. I ništa, on kaže, ma ne, braj, ti sad sa mnom. Ja kažem, ne mogu, mislim, kako da idem s tobom. Ja ću te posjetiti, dođu za mjesec dana. On je ukapirao kakva sam jako velika, ako je sad ne uhvatim, gotovo je. I bla, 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 bla. Ja ne znam kako sam ja iz tog kafića. On je meni pričao i rekao taksi da idemo kod njega. I ja sam tamo otišla opšte ne znajući, misleći da sam onako otišla. Uglavnom, kako se sve izdešavalo, ja sam ostala tu noć i njegova majka iste sekunde rekla, a moj se Perca oženio, javila pola Sarajeva i ja u šoku. Ko se bre oženio, ja sam onako došla da prespavam, javili mom tati, otišli tamo. Tata jadni odmah u bolnicu, pao mu šećer. Dobio one, pošto je bio šećeraš, naravno odmah ga smestili u bolnicu, to je strašno bilo. Baba je kukala 2 dana i 2 noći, Crnogorka. Znači, kukala je i plakala, sedla ovako pored jednog radijatora i nije spavala, samo je kukala i plakala. Mislim, nije mogla da veruje.
ja kad sam došla kod tate, on je samo meni rekao, e, moja Sanja, a ja sam naravno govorila da se nikad neću udati, da ću roditi dete ovako, da ću s njima živiti, da ću stvarati, da ću, ne zanima me, ne može meni muška, mislim, strašno koliko sam sa 19 godina tačno me izradio. Tako kažu Sara, ili je izradio me. Dobro, ali ispostavilo se da niste pogrešili ni ti ni on. Vi do danas... Mnogo sam bila zaljubljena. Da, ali to traje i dan danas. Imate divnu ćerku, pričat ćemo kasnije o tome. Eto, tako, ja sam ti sve onako... I su ti roditelji bili ljuti na tebe? Mnogo. Tata je bio razočaran, rekao je da on sve očekivao, ali da je očekivao da ja takvu glupost napravim, da on ne može da veruje, da on razočaran u mene, da on, da sam ja svoj život upropastila, da se nada da će to proći za jedno 6 mjeseci, da će me to proći, da ću se vratiti i da ću nastaviti svoj život da živim. I baba me pitala narednih par godina kad sam god dolazila, Bogot, Sanja, misliš se ti vraćati? Eto, bila si toj Švajcarskoj, čuj, futbaler, nogu, ruku, polomi, sakato, čitav život hoda. Imaš svoju kuću, pa čuj, dolaze sa svih strana ovdje da studiraju, ti sve imaš i ti si otišao u Švajcarsku. Šta ćeš tamo da živi? E, šta ćeš ti tamo da radiš? Moraš se vratiti. I došlo je do svađe, naravno, pošto sam ja malo posvađam se, vratim se kod roditelja. Oko gluposti se posvađamo, ko je rekao mlada. Ovo, ko je rekao ono. Zabavljali smo se u braku i ja malo pokupim se, vratim. I onda je došlo do jedne ozbiljne svađe. U onom momentu kad sam ja bila najosjetljivija, kad sam moju Ivanu rodila, kćerku. I onda sam, da bi bila sa mamom, sa tatom, znate kako, u tom momentu sestre, svi su mi bili potrebni, ostaću mjesec, ostaću dva, ostaću tri, došlo je do jedne ozbiljne svađe i mi smo se razišli 2 godine. Uh-huh. I moj tata je doživio da moja Ivana bude u njegovoj kući, da mu ulepša zadnje dane, da ima dete, tako verovatno se to tako sve stvorilo. No, ovo te ne pričam bez veze, a ja sam iz inata otišla ponovo sa mojim komšijom Sejom. Nisam otišla u hotel, nego sam otišla u kafanu, prvu u komšiliku, i naučila narodnu muziku da pevam. I radila sam svaki vikend s tim bendom, a znam da je Hald Bešlić kleknuo ispred mene i rekao, zašto im to radiš? Ja kažem, šta? Zašto im to radiš ti da tu pevaš u kafani, kao, znaš? A oni bogati kupili kuću, kupili u centru grada butik, suprug, sve ono, voze se džipovi, šalje mojoj kćerki svaki vikend parom, ništa ja ne uzimam, ja radim, imam svoj novac. Mnogo sam patila, spala sam na 50 kg, strašno je bilo. I moj tata je rekao da neće nikada da ga vidi. Vidio je suzu u očima svog deteta, divnog, poštenog, krasnog deteta, i njemu nikada na vrata niko neće ući koje je njegovo dete povrijedio. I verovatno, tad sam naučila da pevam narodnu muziku, tad sam naučila šta je bol, provela sam, ja i ćerka, ulepšali smo mom tati zadnje dane i onda naravno zadnju godinu dana on je bio uporan. Prvo me nije vidio 6 mjeseci, nisam dozvolila nikad da me vidi, samo je vidio ćerku jer sestra mu izvede. Ja sam jako tvrdoglava, jako sam ponosna. Taj crnogorski ponos je u meni nešto što me je mnogo puta koštalo, ali uvek se pogledno ogledalo i kažem, jeste Sanja, ti si ispravno uradila, svoju odluku si ti donijela, ti svojom glavom razmišljaš i ako ti nisi zadovoljna, kako da ti kažem, ne mogu pred sobom da budem kukavica, prosto sam takva. Međutim, mnogo toga se lijepog desilo u te 2 godine, znači to nije slučajno bilo, zato ja volim Ivo Andrića i Znakove pored puta, zato ja volim oca Tadeja, kakve ste misli, takav ti je život. Zato sam poslije počela da čitam te neke knjige koje su me vodile kroz život i onda sam naravno, poslije tatine smrti, mislim, naravno viđali smo se, ono, već smo počeli da se viđamo, počela sam ja da popuštam. Kad je njegova majka umrla, ja sam otišla jer me ta žena mnogo volela i već smo mi bili bliski i onda, naravno, kad je on, kad se onaj predstavio Gospod, moj otac, kad se upokojio, onda je stvarno u mojoj kući bilo stravično, ono, svi u crnom, svi, ono, nepresužno, katastrofalno za jednu malu bebu. I onda sam se ja pokupila, otišla u Švajcarsko i malo zatim, posle 6 mjeseci, je počeo rat. I onda su svi ti ljudi došli kod mene. Ivana je uvijek imala svoju sobu u svim stanovima, za nju predviđeno, međutim, nikada nije spavala u toj sobi. Bogu hvala da sam ja mogla, imala sam iznajmljen stan koji sam plaćala, da sam mogla sve te ljude da dočekujem da dođu kod mene. Mislim, ja sam sve izgubila kao i oni. Ali nikog nisam izgubila, da me boli. Znači, ostala je živa glava na ramenu. Mama je bila
4-5 meseci dole sama u Sarajevu. Sestra jedna je bila dole, deca njena. Mislim, bilo je to stravično kako drugima, tako i meni. Kako si podnela sve to? Mnogo teško psihički. Mnogo teško psihički. Izgubila svoju kuću, svoj život koji si imala, tata je ostao kako? Tata je ostao, mu je grob dole. Baba je prešla kod tetke, tu rade u Beograd. Najgore je bilo to kad je mama ostala dole potpuno sama u toj kući. Ona nije htjela da pošalje djecu, ja sam je zaklela. Dok se još moglo, ona kaže, ču rat, ja idem da radim, kakav crni rat, to se budale tamo neke pucaju. Prosto je ljudima bilo nezamislivo u tom gradu, ali verujte mi, mislim, to je prosto, to možete da pitate svakog čoveka. Prosto je bilo nezamislivo. Jer ja znam kad je Ramazan, ja mnogo poštujem, znači, iftar, ja znam kad je svaki praznik, ljudi znaju kad je moj Božić, ljudi znaju da ja postim, da ja idem u crkvu, da se ja pričešćujem, da ja mnogo volim ljude koji su vernici, zato što se ja uznam Boga i Bog me izvoji iz Sarajeva i moje sestre. Na kraju, sve to što se dešavalo, mi smo očvrsnuli, ali teško je da izgubim. Ja i suprug smo izgubili kuću, izgubili smo taj butik, posle je sve to mizerno bilo. Imali smo čak tamo i kredit, on je bio na zalasku karijere, a meni je bila puna kuća. Ali Bog mi je dao da smo mi mogli koliko toliko te ljude da pomognu, jer oni bi mene pomogli, to su divni ljudi koji bi mene pomogli. A međutim, posle se ispostavilo da neki od njih, kad je meni trebalo, meni su pomagali. Tako da je to prosto ta neka energija i krug. I tad sam ja shvatila šta je velika odgovornost, šta je stres. I tad sam od te nestašne postala jedna onako dosta, kako da ti kažem, odgovorna osoba. Dosta sam bila ono jezikara, znaš ono što na umu, to na drumu. Tad sam postala mudra, sazrela sam. Međutim, nikada se više nismo smejali, nego tad kad smo sve pogubili, kad smo bili i tad svi zajedno. Znali smo da je živa glava, da smo svi izašli. Mnogo je bilo, kako da vam kažem, mnogo smo se lepo družili kod mene, ja sam bila mnogo dobar domaćin, kako je ko dolazio, ove ispratim, nađem im smeštaj, drugi dođu, druge ispratim, a mi smo to svi radili, ne samo ja, znači tako smo svi funkcionisti. Pogrešit ću što ću tebi obećati sreću, do posljednje grama sebe odustati ne. Ja nie umilja to, ne volim te što si zlato.
Desilo se to sa Petrom, rastali ste se, pa ste se kasnije nakon dve godine, kažeš, i da, pomirili izmirili, i, da. I zbližili, obnovili vašu emotivnu vezu. Mnogo smo se mi volili svo to vreme. Za sve to vreme ste bili i roditelji male Ivane. Jeste, i roditelji svim ovim drugim ljudima. I ljudima, i nastao je rat, izgubili ste sve i opet ste u stranoj zemlji. Kako je to na tebe uticalo, osim to što si sazrela? Kako si bila prema svom detetu? Znaš kako, ja sam prema Ivani, obzirom da je onako moja mama, moja majka je po zanimanju majka. Ona nema drugo zanimanje. Mislim, svako ko je poznaje, to će da kaže. Ona je žena da joj sad kažete, aj mama, savi se da sednem, da mi bude mekše, ona će to uraditi. Žena koja samo živi za nas i za svoju unučad i ona je nama život posvetila, takav tip žene. Prosto, nema druga zanimanja, samo mi. Međutim, nekad malo to zna da bude naporno, jer smo mi svi pod pritiskom, da se moraš javiti ujutro, da se moraš javiti uveče. I tako smo mi između sebe funkcionišemo i tako i na decu smo prenijeli. Negde malo te neke panike, malo to neko drhtanje nad decom, verovatno je prenešeno iz kuće, ali ja sam bila sa Ivanom, mislim, igrala sam se, kako da vam kažem, bila je tu moja sestra Doka, kod mene je posle došla Goga. Mi smo Ivani svu ljubav ovog svijeta koja je mogla da se pruži, mi smo joj pružili. Ona je rasla, znači, uz ljubav mene, mog muža, znači svog oca, moje jedne sestre, druge sestre, jednog strica, pa je posle došao drugi stric, pa je došla Barbara i Pero. Tako da ona nije imala potrebe, ja nisam imala vremena da rodim drugo dijete, jer sam tad počela da pevam i morala smo da se borimo ja i suprug. On mi je bio jedina poleđina. Tad sam shvatila da je on, mnogo mlada sam shvatila da je on neko na koga se ja ceo život mogu oslanjati. Nemam oca, nemam brata, znala sam da je on to i da će verovatno do kraja života biti neko ko mi je najviše u životu pružio, priuštio i materijalno, finansijski, emotivno, poštovanje. Kako da vam kažem, našla sam nekog ko me voli, a to se pokazuje u tim teškim momentima. On je neko ko je dao prve pare za moje pesme, on je našao ljude ovde koji su mi pomogli da odmah, znači, Marina, Futa, Zoran Leković. Kako je to bilo? Kako je došlo do toga da ti Švajcarske dođeš da se preselite ili se niste prvo preselili? Kako je to izgledao taj put? Ja sam, znači, došla na jedan odmor u Sarajevu, to sam zaboravila da kažem, snimila sam taj album za Diskoton, međutim, naravno, takva kakva jesam, sam tamo to snimila i otišla. Znači, ništa. Kad dođem, recimo, kad je on na pripremama ili negde, ja dođem, zovnem taj moj bend, odem, ispjevam se s njima, ne znam gdje oni pevaju, jer sam mužu rekla, mislim, ti si mene upoznao kao nekog ko peva, ja ću to ceo život da radim. Sad smo tebi posvećeni, tvojoj karijeri, našem životu, kad se to završi, ja pevam. Takav je bio dogovor. I tako je trebalo da bude. Međutim, taj put moj se nastavio ne u Sarajevu, nego obzirom da je dole bio rat, kod mene su bili svi ljudi. Znači, već je došlo vreme da ja počnem, jer smo mi već trebali da preselimo. Mi smo interijer napravili, znaš kako, kupili smo jedan plac na Korčuli, kupili smo tad u samom centru grada u, kako se to zove, Kvadrant, jedan butik. Prosto tako futbaleri rade. Znaš, ono, to je tad u tom momentu bilo aktuelno, ne znam, da se tu nešto otvori, ulaganje, kuća. Ali ti se razlikovala od žene futbolera, da mi niko ne zameri i da se ne uvredi. Obično, ti si imala svoje zanimanje. Obično se one posvete porodici. Od prvog dana, jer ja sam, on je znao, ja dođem na vikend, idem, pevam. Ja kažem, ja moram da pevam. Naravno, u šoku su bili njegovi prijatelji, njegova porodica i svi oni kažu, čakaj, da li je moguće? Mislim, dođeš sa ženom i žena ode vikend, ne znam, u Višegrad da peva za svojim bendom. Ali on kaže, znate šta ljudi, vi ako niste svjesni sebe i ako nemate poverenja u sebe i ako ne poznajete osobu s kojom živite, razvedite se. Svaka mu čast. A tako sam ja isto reagovala. Jer on je znao da samo može sa mnom ostati ako mi da potpunu slobodu. Tako je znao i moj tata, tako je znala moja mama, nemoj me gušiti, volit ću te najviše na svijetu. Znači, samo me pomazi, a ja ću da ti budem poleđena, ja ću to vratiti 100 puta. Tako da, naravno, kod muža to nije bilo, kod moje porodice, oni su mi uvijek bila poleđena, ali to moje, koliko sam se davala ljudima, samo zbog lepe reči, koliko sam se trošila, znaš, ono, znaju me,
kao, e, Sanja je super i sve možemo od nje, kako da ti kažem, zloupotrijebili su moju dobrotu. A onda sam naravno vremenom postala mudra, stala sam na noge i shvatila sam da mi je samo porodica važna, postoji drugarstvo, postoje kolege, ali ja imam na prste da izbrojim prijatelje, imam kumove, imam porodicu. I onda sam, on je našao ovdje prijatelje, pošto imao dosta prijatelja tu u Beogradu. Naravno, on mi je pronašao, rekao, otićeš kod Marine i Fute. Kako se čovječ, pokojni Darko Ašanin, moj veliki prijatelj, mi je pomogao da upoznam i porodični prijatelj, Fetija Dautovića, i zamolio ga da ženu od njegovog supruga nađe dobre kompozitore i da je malo, znaš ono, da je malo usmeri, da ja ne budem tu sama, tako da nikada nisam bila sama i onda sam snimila taj prvi svoj album. Marina i Futa su mi radili, Sloba Marković, i ja sam jednu pesmu Hasana Dudića uzela, videvši već u Švajcarskoj kako sam išla vikende da radim, da je narodna muzika uzela primat i da nema para od pop muzike, nema para od zabavnjaka. Ja sam to mogla pevati da nije bilo rata. Mogla sam pevati i narodnu i zabavnu i što sam ja htjela i rock, sve jedno. Prosto bi se igrala. Međutim, ovdje sam morala da razmišljam o životu i tad sam ja snimila pa jedno šest zabavnjaka, pet zabavnjaka, dva poluzabavnjaka i dva narodnjaka. I onda, naravno, RTS je trebao to da objavi. RTS je smijenila se kompletno rukovodstvo. Onda je došlo drugo rukovodstvo. Čak i Vučela tog momenta je smijenjen, tako da svi moji ljudi su otišli. A ja u tom momentu nešto u ZAM-u su sve bili narodnjaci. Ja sam se vidjela ovamo. I dolazeći, naravno, iz Švajcarske, gdje ja baš nisam tamo imala, nisam znala šta se dešava na našoj sceni. Ja sam to potpuno propustila, družila sam se samo sa Švajcarcima, sa njegovim igračima, naši ljudi posle kad su došli, onda naravno sa njima sam se družila, moji ti porodice i prijatelji. Ali taj deo mi je onako, ne znam šta se dešavalo u tom dijelu. Dobro, da, bio je niti me rat, zanimalo, haos, inflacija, jer je bio beda. Rat, haos i tako da stvarno nisam mogla to da pratim. I onda sam došla jedna nova grupa, bilo su Sarajlije, tamo kao rukovodstvo, privremena vlast, ne znam kako se zvali. I oni su oduševili, rekli da je to fenomenalno, poslali me na Budvanski festival. Ja sam tamo pjevala u Revenjanom dijelu, ali su zahtjevali da te tri pesme promijenim i da ja moram da pevam pop muziku. Ipak sam ja sarajevsko dijete, da ja to nosim u sebi, da ja to super radim. Nemoj bre da brukaš sve nas koji smo došli da to radiš. A što misle da to bi... To prosto tako je to bilo u Sarajevu. Mnogo, onaj, kako da vam kažem, tad je bilo sramota, vjerovatno, baviti se tim. Ne znam zašto. Postojili su neki kompleks dole kod nas, kao što postoje kompleks u Beogradu, ne znam koji. Postoji ti neki kompleksi, ja to vidim i kod mog supruga. Kao ja i ovaj došao sa strane, mislim, što je mnogo, što je greška, naravno, trebalo je godina da ja to kod njega, kako da vam kažem, da ja to izbacim iz njega. Da. I onda sam, naravno, upoznala Saleta Popovića, kaže, Feti, idemo mi preko Saše Popovića, naravno, on će da ti kaže čime ćeš ti da se baviš, šta ćeš da pevaš. I ja dođem kod Saleta i Sale kaže, jao, super, mi smo na trećem kanalu, trebaju nam ti zabavnjaci. On je guro jedan Zorane, guro je Nadu mi ostavi, limun i med, ništa se nije dešavalo. I zovem posle šest mjeseci, nasnimila mnogo emisija, baš sam lijepo onako izgledala urbano, moderno. I onda je on meni rekao, Sanja, dolazi, ovamo imaš mega hit. Ja kažem, daj bre, Sale, kakav mega hit, mislim, nema ništa od toga. Ženo, sve televizije, ne, sva radija puštaju tvoje, znači puštaju tvoju pesmu. Ne znaju čak ni ovi u našoj produkciji, tad je bio ZAM, da je to naš pevač. Sanja Bregori, država, ti imaš mega hit. To se retko dešava da prva pesma bude mega hit. I onda sam ja došla i kaže, Sale, nova televizija je otvorena, idemo krug, ti znaš kako to Sale radi. Jedna, druga, treća, četvrta, peta, zabranim da pjevam Zora i sve te pesme. Kažem sad, pjevaj moj Dilbere, pjevaj ovo, pjevaj ono, uživo, a naravno pjevam tebi, meni za prošle dane. Ja mislim da sam svaki ZAM i Europink bila da pjevam tu pesmu. Tebi i meni za prošle dane je bila ozbiljna pesma. Ali ozbiljna. Ogroman hit. Ogroman. I on te nekako i hvala mu, hvala pesmi.
I onda sam ja odmah snimila... Koliko se tvoj život tada promenio? Koliko se promenio kad si došla i kad si shvatila posle prvog javnog pojavljivanja da ljudi tebe prepoznaju na ulici? Da ti više nisi samo supruga uspešnog fudbalera, nego si sada ti neko... Nego da sam ono što sam htjela da budem, da. I šta je Perica? Kako je on reagovao? S obzirom na to da, verujem da te podržava, s obzirom na to da je on čovek učestvovao... Ne, ne, on je učestvovao u svemu tome. Pa znaš šta, ja sam u tom momentu krenula u... To je za mene bila nešto novo. Znači, sve što sam radila, sve čega sam se uhvatila, to je bilo okej, bilo uspešno. To je sad za mene bilo, aha, sve ovo dosta što smo radili, radili smo, desilo se, život je, patila sam, svi smo patili, verovatno je to negde ostavilo, mislim, sad ćemo mi to u nekoj starosti retroaktivno da se vrati, svi ćemo da imamo te rane, mislim, to nas sve čeka, ali dobro, ja kažem, Sanja, idemo dalje. Nisam imala toj problem, jel me neko prepoznaje, ne prepoznaje, kao što nemam ni dan danas, ja sam potpuno jedna osoba koja je to shvatila da je to moj posao koji volim najviše na svetu, da sam ja dobila dar od Boga, tu prvu pesmu, u momentu kad ja trebam ponovo da se kućim i da stvaram. Izabrala sam Srbiju kao državu gde su mi raširili ruke, dočekali su me baš onako raširenih ruku i ja sam odmah drugu pesmu snimila, treću. Mnogo sam putovala iz Švajcarske, obzirom da nisam htjela ćerku da pomjeram, muž je bio trener i igrač. I onda je bilo prelomni moment kad sam ja imala Nisi više moje milo, gde sam ja morala non stop da putujem, gde sam već ozbiljno radila svaki vikend, petak, subota, nedelja. Radilo se puno po Evropi. I ozbiljno i da zarađuješ, je li tako? Ozbiljno da zarađujem, ozbiljno da zarađujem. Mislim, stvarno sam imala tu sreću da imam odmah dva velika hita i Dajte mi čašu iz koje je pio tog momenta. U stvari, ceo album se slušao. Tad se izda album, ceo album se sluša i ja sam išla, već su to bile ozbiljne, ne znam, petak, subota, nedelja, rade se koncerti. I ja tad shvatim da ovde ima Francuska internacionalna škola, povučem svoje dijete, ja kažem mužu, znaš šta, sad je došao onaj moment, mislim, moramo da se dogovorimo. Ja ne mogu ovako da živim, da budem stalno, da putujem vikend, pa onda idem na snimanje, pa dođem dva dana u Švajcarsku da budem s detetom. Mama je moja bila tamo te dve godine non stop sa Ivanom, jedna sestra pa mama pa druga, mislim, što se toga tiče, Ivana je uvijek imala oko sebe mnogo ljubavi i ljudi i on je naravno bio tamo. Ali ja sam uvijek imala grižu savesti, ja kažem, znaš šta, mislim, sestre su mi tu, majka mi je tu, ja želim da živim u ovoj državi. Ja sam ovde doživjela uspeh u roku, ne znam, 6 meseci, 2 godine već, ja sam utabala staze. Ja ničim u životu neću drugim da se bavim nego ovim. Ti možeš da se baviš svojim poslom, da budeš igrač, trener i, mislim, i Srbije. I onda smo rešili, počeli smo, kupili plac, počeli kuću da pravimo. Mi smo se preselili i, naravno, ja sam narednih 4-5 godina sve račune plaćala, silne pare davala da bi održala papire u Švajcarskoj. I onda su oni shvatili da ja tamo ne živim, bla, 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 bla. Onda sam rekla, izvolite, mislim, da sam to kupila bi jedan stan, da sam znala da sam odmah to predala, da tolike pare ne dajem, da moja kćerka može u Francuskoj internacionalnoj školi da završi osnovnu gimnaziju i kad položi bak da ide na svaki fakultet na svijetu, kao što ona je uradila. Završila je kompletno školovanje u toj školi. Da, o Ivani, završila bak, jeste i... O Ivani ćemo posebno, pošto je zaista vrlo uspešna. Evo, potpuno sam ti ispričala svoj život. Da, ali kako ti je bilo kad ste se preselili, kad ste došli u Srbiju? Ti si već tu bila ozbiljna pevač. Ali ja sam stalno dolazila. Dobro, ali drugačije kad dolaziš i odlaziš, ovo već život. Porodica je došla tu. Došli smo prvo kod mame. Mama je živjela sa mojim sestrama. Dobro, Boga se tad već udala. Ja sam dolazila stalno kod mame, ona je živjela u stanu od mog kuma. Kuma Slobodana Obradovića i Lenke, koji su dali mojoj majci štan kad izašla iz Sarajeva i mojim sestrama. Mislim, i večno im hvala. To su najbolji ljudi na svijetu. I onda smo mi, ta kuća, inače, on ima 3 kćerke, ta kuća je uvijek bila puna pozitivne energije, puna ljudi, puna ljubavi, tako se i s nama dešavalo. U tom stanu se sve nekako dešavalo, sve se krčkalo. Tako da sam ja, Ivana let, dolazila zimi, odemo na odmor i dođemo tu kod mame. Onda ja imam obaveze, jedna sestra ide s njom 7 dana, pa druga ode 7 dana, pa mama, pa ja na more. Tako da prosto nekako sve je bilo podređeno njoj kad i dođu Tijana i Nevena i njih vodimo od starije sestre. Mislim, malo je komplikovano, puno nas je. Dobro, razumem, da, ali kao porodica, ali, lepo ste funkcionisali. A kada su Perica i Ivana došli za uvek, ti si već bila tu utabala staze. Ja sam već bila imala utabala, i prijatelja. A i Petar je već otvorio ovde butik švajcarske. I onda imali smo u Čumićevom butik.
on je već počeo, pošto on isto neko ko baciš ga na glavu, on je na nogama, on je uvijek radio 2-3 posla. Tako da je on već to otvorio, već je krenuo u biznis sa jednim restoranom. Prosto je takva osoba, kao ja, našli smo se. I onda smo mi naravno zajedno ulagali, kad smo kuću završili, nije bila završena potpuno, mi smo ušli. I mnogo smo sretni tad bili, zaista smo bili sretni. Kao onda kad ti sa tatom i sa porodicom došla u Sarajevo i kad ste se radovali, tako je bilo? Nikada se nisam radovala toj kući u Sarajevu, nikada, jer to prosto nisam ja bila neko ko je stvarno, on je stvarno. Ne znam kako da vam to objasnim. A bio je to i moment kad smo se razišli, znaš, i tog momentu se to pravilo. Ništa to meni nije značilo što je to daleko pokupao. Ne, mislila sam na onu kuću koju je tata kupio prvu staru, kad se njoj radovala. Ta kuća, njoj sam se radovala i ova sad kuća. Ono tamo, to mi je, kako da vam kažem, kad vam nešto padne s neba, onda se toliko ne radujete. Mislim, ja sam bila s njim, kako da ti kažem. Ali kad ti aktivno učestvuješ i kad znaš da sam ja, ne znam, otišla i kupila tu kuhinju, mnogo počinješ da cijeniš sebe, sve to što si uradio. A pritom sam ja jako darežljiva. Mislim, ja sam sve te moje plakare, jer tad nije bilo stilista, ja sam kupovala. Posle sam malo styling prilagodila publici, morala sam malo više kao pevačica da izgledam. Mislim, sam mogla izgledati kao da sam pala s Marsa. Tako da sam se onda posle i prepustila nekim ljudima da to rade. Naravno, sve je to show business, ono, moj ukus je moj ukus, ja vozim taj, volim taj neki casual potpuno. Ali scena je scena. Trebalo je dugo vremena da iz odijela ja iskočim iz nekih, ne znam, haljina firmiranih, gdje sam silne pare dala, da uskočim u te neke normalne stvari. Ali ja sam to sve delila, moje sestrične, moje prijateljice, komšiluk. Svake godine ja ispraznim plakare, cipela, haljina, odijela, pantalona. Ja ništa nemam, sem nekih uspomena, sve sam ja to podelila. I nekako što više daješ, Bog ti više vraća. I ja sam lagodno radila i mnogo sam radila. Došao je Janje Umiljat od 98. godine. Ja sam bila najtiražnija pevačica u Srbiji tad. To je bio album sa svim hitovima. Zaista, Janje Umiljat, Ne odlazim, Ja ne želim novi život, Ko preživi neka priča, Ne prospaj vodu za mnom, Majko. Mislim, zaista bilo ono haos. Ja sam tad imala velike turneje po Evropi, imala sam goste. Dva pevača koja sam vodila, band, mislim, zaista je bilo fenomenalno. I onda, naravno, nastavlja se 2000-ta, dolazi taj neki orientalni zvuk gdje sam ja morala da se prilagodim, jer sam izdala Divlju ružu i Mutivodu, 99. pred bombardovanjem. Ja sam Mutivodu pevala i ostavila snimak. Otpjevala sam i krenula je sirena. Ja kažem, ostavi taj snimak za uspomenu. I evo ga, posle 10 godina je hit. A Divlja ruža je tad bila, recimo, hit. I onda shvatim, orientalni zvuk dolazi, ja kažem, na šta, idem ja kod, ko to najbolje radi? A dotad sam ja aktivno u svakoj pesmi učestvovala u svakoj strofi. Mislim, uz ljude koji su radili. I onda sam otišla kod Pere Zdravkovića, on je odradio dve orientalne albuma, koji su bili jako dobri za Bosnu, za Evropu, za ovo, za ono. Onda dolazi, naravno, Sanja, posle toga dolazi Crveni lak. I nastaje haos. Nikad se nisam otvorila. I taj Crveni lak su više jak, novi trak svaki dan, kad se vratim u stan, sve moje njeno je, da odem, vreme je, a molit ćeš me sve do kraja sveta, jer znam, kad probudiš se sam, ti zaplakat ćeš na mojoj strani kreveta. Do pre par godina svaki vikend si radila. Znalo se da leti, imaš koncertne turneje. Pa znači jedno 17 godina. 17 godina si ti non-stop radila. I pre par godina si, spremajući se za ovaj intervju, čitala sam puno o tebi, a i znam te ovako privatno. Ti sam puno pričala, sve sam ti pričala. I onda si pre par godina odlučila da podvučeš crtu. Kada si shvatila da ti zapravo više nemaš vremena da popiješ kafu sa svojim suprugom, odnosno da doručkuješ sa svojom čerkom, jer se budiš u, ne znam, u Berlinu, u Beču, u Parizu. Konstantno. I stalno si sa ljudima koji su ti poslovni partneri, a sa najbližima nemaš vremena. Mnogo sam zapostavila. Ti si odlučila da malo karijeru zaustaviš. Pa, shvatila sam da sam izgubila sebe. Onog momenta kad sam ja, jer ja sam kroz život stalno išla nasmejana. I pozitivna, i nasmejana, pozitivna. I kad sam ja negdje izgubila Sanju, prvo sam počela da budem nervozna. Shvatila sam da ja na sceni ne dajem, jer ja radim sa energijom, s ljubavlju. Počela sam da odrađujem.
Počela sam toliko da mrzim da idem, znači trebam da idem na nastup treći dan, ja kažem ja ne mogu, ja ću poluti. Meni kaže suprug, izvin, zašto ideš? Mislim, ja ne znam zašto to radiš. Međutim, to je kao u neku koloteču vas neko ubaci u mašinu. Ja samo meljem, idem na snimanje, šminka, garderoba, snimanje, koncert, šminka, garderoba, snimanje, koncert. Znači, gledam ko će mi biti tri dana sa detetom na zimovanju, da ja uletim tri dana, pa ne znam, ovaj uleti, pa ja opet tri... Ne, ja sam živjela u avionu, u hotelskim sobama. Dođem kući i gledam sve ono divno što sam donijela. Samo sam nosila sa sobom iz svih država, od Amerike, Australije, Švedske, svećnjake, sve te sitnice, sve to nešto da ukrasim doma. Ja u domu nisam. Sad sam renovirala nedavno, tako da nikad u tom nisam ni uživala. Uživali su neki drugi ljudi. Ali neka hvala Bogu. I onda sam, kad mi zazvoni telefon, kad sam razbila treći telefon, i onda sam samo jedan dan sela i rekla, znaš šta, Sanja, ti ideš kod psihologa. Onda sam otišla kod psihologa i rekla mu da ja ako nastavim, a naravno imala sam pritisak i kćerke i muža, da je to već sve granice prešlo, da mi više nismo porodica, da mene nema, da majka, sestre, mislim, strašno je bilo, jasno, nije me bilo. Moj život je prosto se izgubio. Živila sam, jedino što mi je pomagalo, što sam nosila sa sobom knjige po hotelskim sobama, ja sam živila u svijetu mašte. Znači, ono... Čitaš i živiš neči duži život. Neki drugi život. Fikcija. Moj život je bio, ne znam, fikcija. Raznih romana, u prošlost sam se vraćala. Vratno mi je to pomagalo. I onda sam otišla kod psihologa, onda sam na kraju otišla, naravno, kod mog duhovnika. Ja sam rekla, znate šta, ja ne mogu. Ja sam gotova, mislim, ako sad ne ostanem u kući, ako ovom detetu sad ne budem podrška, ovo što znam da na nju prenosem, ova je porodica gotova. I onda sam se povukla, rekla sam je mjesec, dva, tri, šest, onda se to produžilo na sedam, pa osam, pa deset, pa godina, pa dve. Pa sam snimila kao na silno nagovaranje, jer su svi rekli, Sanja je pukla, znaš, ono, nema žene, je li ona normalna? U momentu kad ono ima haos, ima milion hitova, nije nema, dve godine, nigde nisam otišla. Šta si radila tih dve godine dok ti nije bilo na javnosti? Jel ti bilo lepo, si uživala? Tri. Ja sam snimila pesmu, par emisija snimila i opet se vratila. Svašta sam radila. Onda sam normalno mogla da putujem, da isplaniram, da odem na odmor, a ne kao ja sam tu pet dana, pa idem tri, pa eto me opet dva, pa tri. Mislim, živjela sam jedan divan, normalan život. Najviše sam vremena provodila u svojoj kući. Nisi volila da izlaziš, ali znam da si pravila fenomenalne večere, žurke na otvorenom. Tako sam kuvala. Da ste prijatelji stalno dolazili. A pritom su mi ja svo to moje vreme karijere, ja sam pravila na toj žurke. Uspjevala da idem na žurke, na rođendane. Živjeli smo jedno vreme pun gas, jedno 10 godina smo mnogo izlazili. Nalazili kafane gde niko ne dolazi da nam sviraju cigani. Ja ne znam kako sam ja to sve uspjevala. Znači, i Perca jedno vreme sa nama išao, onda je on to prevazišao, njemu je dosadilo. Dođe po nas, recimo, ne znam, odveze mene u 5-6, dođe sutra dan po mene u 8-9, kaže nam je nikad slučajno da je vozio ovo ono. Mislim, on je uvijek bio genijalan. Ja sam mogla na kraj svijeta sama da idem tri dana tu u kafanu s prijateljima, na žurku privatnu, kući sam u baštu, dovodila muzika, moji prijatelji također, svi. Divno smo živjeli i dok sam radila i kad sam prestala raditi, tako da sam... Ali si najviše uživala kad si prestala raditi. Najviše, Vesna, veruj mi. Bogu hvala, muž je otvorio balon za mali fudbal. To je lepo krenulo da radi. Odmah tu na autokomandi u Beogradu. Na autokomandi, jeste u Beogradu. I on je iznajmivo termine i dan danas se to iznajmljuje. I napravio školu fudbala. Sad je tamo Varga i Glogovac, imaju školu fut. Ne znam kako se zove od... A dole imamo jedan, to ću se posle vratiti na liniju, molim te, napomenimo da ti kažem. Jelena je iznajmila, maserka koja mi je spasila život. I Boško, onaj liniju. Posle ću ti reći, apropo tvog izgleda, dobro. Dakle, ti si uživala i ovog puta si se skroz posvetila i Perici i Ivani. Sve moguće specijalitete. Znači, gde sam god išla, ja inače volim da kuvam. Kuvala sam je večere i ručkove. Ivana je u jednom momentu počela da zove sve svoje prijatelje iz škole na ručak. Ja kažem, šta je ovo jedan, drugi, peti, deseti dan? Verovatno da im pokaže da je njena mama zna kuvata, ne samo teta koja tu radi.
Znaš, tako da je to, znači u njenoj glavi koliko ona vjerojatno imala tih nekih jadna, vjerojatno imala ne znam šta. Iva nije bilo sve omogućeno i sve. Da ide u vrhunske škole imala i da vozača, putuje i da imala letuje, putovala, ali imala je ženu da kuva, imala žena sa njom. Ja sam tu doljetala, ja sam nju vodala stalno sa sobom i na snimanje, idemo ovde, ali negdje je to nedostajalo. Ali dobro, zato vjerojatno taj period dok sam bila s njom nije bilo frke, uvijek je bilo, malo se znao red. Da. Ivana je danas izrasla u sjajnu mladu osobu. Zaista možeš da budeš ponosna s obzirom na to da se posvetila svom obrazovanju. Evo reci ti šta je završila sve. Ona je išla, išla je u Francusku internacionalnu školu, polažila je bak da može da ide bilo gde na svetu. I tad sam ja već ono krenula lagano više da budem s njom, da budem uz nju. Te kritične godine i ja i suprug smo joj mnogo vremena posvetili. I onda je ona predala da ide u Friburg na pravo međunarodnu i onda primili su, ona je zaplakla i rekla, majko draga, jednom imam 18 godina, bit ću željna ceo život Beograda i ovog života. Svi dolaze ovde da uživaju, kunem ti se, da ću perfektno naučiti srpski i da ću roku završiti pravo na srpskom jeziku. Ja kažem, kako to tati da saopštim? Mislim, nema šanse. Jer ti si Ivana nepismena na srpskom jeziku. Da, znaš i što da si u pričaš. Fransku internacionalno. Ceo život. Ona je pismena je na španski, engleski i francuski. To je kao maternju. Ja kažem, mislim, sino, nemo kako. I mnogo je teško bilo. Ostala je, bila je naravno frca kao u kući svađa. Šta smo radili? Zašto smo sve ovo radili? Hoćeš da ostaneš ovde? Zašto jezici? Zašto ove škole? Mislim, strašno je bilo. Katastrofa. Međutim, ja sam uvijek neko ko sve izbalansira. Uvijek je bilo mama. Mislim, mada s tatom ima bolje odnos na kraju krajeva. Ja sam baba roga. Ali kad treba da se balansira, ja sam ta koja balansira. Upisala je pravo i u roku ga završila. I onda je predala za master studiju u Švajcarskoj. Primili su je, morala je da polaže sve diferencijalne te ispite stubove prava. Prvo je godinu dana to morala da radi i onda da osluša, istovremeno je oslušala master, položila stubove prava i sljedeću godinu je onda polagala master i u godine dana, znači u toj drugoj godini ona je bila mnogo vredna zato što naravno to financijski nije baš, mislim, nije lako. Nije lako, da. Isprati, ona živi u najskupljoj državi u Evropi. Mislim, London i Švajcarska, ono, Engleska, Švajcarska, ali pogotovo stvarno je. I ona je odradila master, sve položila 12-13 ispita, napisala rad i odbranila ga. I sad je upisala doktorat, ja se nadam da će stati. To može da piše jedno 4-5 godina. Mislim, ne znam da li će to da radi ili neće. A uglavnom, sve te godine ona je izlazila uredno svaki vikend. Ja se je zovem Blejačica, znala je gde je šta svakog utorka srede. Druželjubiva je jako. Ima dobro društvo sa fakulteta, ima društvo iz francuske škole, to su deca za poželiti. Ja sam imala sreću da je ona bila okružena tom decom. Nije bilo ova firma, ona firma, mislim, sve to bolesno. Nisam dozvolila da izraste u takvu osobu, jer to mi je... Strašno mi je da ti nešto znači, ne znam, naravno, ja ću da ponesem brendiranu garderobu ako ja kupim. Ako ja to volim, ako ja mogu to sebi da odvojim, ako sam sve drugo, znači, priuštila vama, ja ću to sebi da priuštim. Ali ti da tražiš kao dete ili ja kao roditelj da tebe navikavam da ti kupujem to, da ti odudaraš od sredine, a ne mogu to da priuštim i da mogu, ne može. To ćeš po zaslugama da dobiješ. Kad završiš fakultet, dobit ćeš nešto. Kad magistriraš, dobit ćeš nešto. Znači, zna se zašto se dobija. A mislim, što ćeš ti onda u životu da radiš? Mislim, kako ćeš da stvaraš? Ali molim te, prinesi komplimente s moje strane apsolutno za sav taj uspeh što se tiče obrazovanja i prosto kakva je kao danas kao jedna mlada devojka. Mislim, hvala je. Najviše mi je, najvažniji ispit sam položila i najviše radosti mi u životu ona priuštila. I ono što je jako važno, ona je izbegla onu zamku koju mi u Srbiji imamo, to je zamka biti dete poznatog roditelja. Nije bilo u medijima ni u kom smislu, ni negativnom, ni pozitivnom. Jednostavno se bavila sobom i svojim životom i svojim prijateljima, što je, čini mi se, negde veliki uspeh. Pa nikad. Recimo, ja sam imala problem da moju porodicu, naravno, ona sad sa mnom ide, kad je odrasla, idemo na neku promociju, na premijeru, dobro, na ovo, jasno, na ono. Dobro, jasno, sad je već drugo, da. Ne, ona ide, dete sa mnom, da mi pravi društvo. Ali nikada nisu htjeli da se slikaju ni sestra jedna, ni druga, ni majka, ni ona, muž, to je bilo rat. Par puta rat da se slikaju. Oni smatraju da je to moj život, on žele da oni žive jedan normalno. Normal. Da nemaju nikakve veze s tim, prosto da, a i ja sam imala taj stav, znaš, malo mi je to, kako da ti kažem, ti moraš da imaš svoj život
Išla ona u muzičku školu, išla je svirala klavir, išla na tenis, naravno sve je probala. Što može da se proba, probala je. Ja sam rekla, možeš ako hoćeš jedan dan da se baviš muzikom, ali kad završiš sve te škole, onda može to da ti bude, naravno, hobi. Međutim, nije nikada. Mnogo je izlazila, ali bila je okružena, pa znaš zašto? Ona je stalno bila okružena tom normalnom decom. Mm-hmm. Bilo je dosta stranaca oko nje, dece diplomata, dece uspešnih ljudi. Dobro, koji su, i vaši prijatelji koji se druže sa vama su također normalni. Svi su normalni. Uslovno rečeno normalni. Mislim, normalni ljudi, normalni ljudi koji ne volila da se eksponiraju. Ja ako se eksponiram u svom poslu, znači ja sam javna ličnost. Ja kad izađem odavde, ja sam supruga, majka, prijateljica, koleginica, drug, sestra, kćerka, to sam ja. Ja tako ceo život živim. To je moj posao, volim ga najviše na svijetu, ginem, znači na bini, sve, svoju energiju dam toj publici, odužim se koliko mogu. Ali posle toga ja sam Sanja, znači jedna druga Sanja koja je presretna zbog sve te ljubavi koju sam primila, ali ja to u svoju kuću ne unosim. Nikada se ne priča u poslu. Moji prijatelji, kolege koji su mi iz posla, a nikada ne pričamo o poslu, sem što pustimo jednu drugim pesme i kažemo recimo ovdje je super bilo, ovdje nije, nemoj tamo da ideš, ovo ne valja. To je komplet. Znači ostavljamo posao na strani i pričamo o desetim stvarima. Zato ja se samo i družim s ljudima kojima nije to život i nije prioritet. Život. Tako da je ona ostala po strani i to je bio i moj uslov. Ti imaš svoj poziv, ti nećeš biti kćerka Sanje Đorđević. Mislim, to je strašno da to bude u zanimanju u životu. Yes. Ti ćeš da budeš svoj čovjek. Dobro, polako dolazi vrijeme kad ćeš ti postati Ivanina mama. A naravno, polako, da. Pa ja sam to želela. To si želela. Da ja budem Ivanina mama, zato što, mislim, najsretnija na svijetu naravno. Ću da budem. Naravno, svaki roditelj. Gledam suze oko mene, tražim nade izgubljene. Ako neću život s tugom, moram poći stazom drugom. Sita laži prevara, da pobegnem od košmara. Ne odlazim ja od tebe, što za bolje znam. Ja ne želim novi život, već da ovaj sačuvam. Stazom drugom, sita laži prevara, da pobegnem od košmara. Ne odlazim ja od tebe, što za bolje znam. Ja ne želim novi život, već da ovaj sačuvam. Ne odlazim ja od tebe, što za bolje znam. Ja ne želim novi život, već da ovaj sačuvam. Kako izgleda kada se okreneš unazad, kako danas izgleda tvoj i Petrov brak?
sada, kada ste već mnogo toga zajedno prošli, svašta pregrmili preko svojih leđa, za razliku od nekih drugih parova. Vi ste čak dva rata prošli, jedan u Bosni, pa onda bombardovanje ovde, pa ste živeli na... Kako to danas? Na milion relacija. Pošto se poznajete u duši. Jako dobro se poznajemo. Mnogo toga smo prošli zajedno, imali mnogo... Znaš šta, verovatno smo zajedno ostali što su često putovala i što nismo bili ona učmala porodica koja se mogla svađati. Nego poželimo se, znaš, sve te godine, znači mi smo faktički sami prvi put zadnje ove tri godine, veruj me. Dotad je stalno bio haos. Majke, evo zadnje tri godine mi živimo. Kad je Ivana otišla na master studije, nas dvoje smo sami ostali. Upućeni ste jedno na drugo, da. Upućeni jedno na drugo i naravno, znači ima tu ono, u sekundi ja planem, on plane, dva jaka karaktera, ja kažem, ne znam, sad kažem, sad ću svaki dan da kuvam, sviđam se, onda kažem, narednih 10 dana nema ništa. I tako, mislim, nikad ne znaju na čemu su sa mnom. On kaže, pa dobro, zašto smo onda, onaj, žena nije tu, mislim, kao i svaki par. Ali on je neko, rekla sam ti, na koga se ceo život mogu osloniti, on je moj prijatelj. Najbolji prijatelj, brat mi je, nemam brata, više sam s njim nego s majkom i s ocem. Ali to je sjajno i vas dvoje sjajno izgledate kada ste zajedno i kada ste u kafani sa prijateljima, vi se, sjajno je lepo vidjeti vas kako zajedno veselite, igrate i pevate. Jedino on što okratko ostane, znači on dođe da ispoštuje neke važne ljude u našem životu, ispoštuje, bude 2-3 sata i on kaže, znaš šta, meni je ovo dovoljno, jeo sam, popio sam, sve sam vas slušao, 20 godina vas slušam, 22-5. Da, dovde ste mi. Dovde ste mi, tačno znam, mislim, ne zanimate mi. Popije 2 čaše vina, kaže, znaš šta, ja ujutro imam trening u 8 sati, ja idem i mi sutra mrtvi, ne znamo za sebe, došli u 6, u 7, ono prolazi pored nas, kćerka mene prati za tu stopu, tako da... Tako funkcionišemo prosto. Jeste, nedavno si izjavila što je izazvalo veliku buru i onako ozbiljnu reakciju javnosti i medija kod mog kolege Siniše Medića u emisiji Pres Pretres. Rekla si, pa dobro, možda me, verovatno me i vara, ali dobro je dok ja to ne znam. Pa čekaj, mislim, da li sam ja mogla sve ove godine da razmišljam o tome, da li je muž, znaš kako ja razmišljam, kad sam, to bi mi bilo strašno, kad sam bila zaljubljena. Recimo, tad sam načula i otišla kod tate. Znači, tad se razvodilo zbog toga. Ali kad ti godinama postaneš nekim prijatelj, kad ti znaš ko je taj, koliko te voli ta osoba, kad ti znaš da možete njemu reći šta god hoćete, ali njegove devojke, mene i Ivanu, znači, ne može niko da dirne, on život za nas dve daje. Kad ti znaš da imaš neko ko te ljudski voli, ja razmišljam, mislim, što sad ovih godina, ako je on te neke svoje fiziološke potrebe, kako ja to mogu da kažem, muške... Ali mi to samo pretpostavljamo, mi to ne možemo da znamo. Ali ja kažem, ako je, znači, a ja to nisam saznala... Onda je dobro. I to nije ugrozilo moj brak, moju porodicu, ali nije ovoliko. Zašto bi se ja kopala i ranu sebi pravila? Čekaj. Sve mi je divno u životu, mislim divno, naravno, osim nije bajka, ja vam kažem, imala sam mnogo turbulencija u životu, imala sam svega kao svaki par, imati, nemati, borila se jednom, dva put, treći put, stalno nešto nedostaje, stalno nešto treba, stalno se nešto radi, razumeš, uvek nešto, mislim, pa to je život, do kraja života, mi imamo neki plan, neki cilj, jer zašto bi živjeli da sve planove ispunimo, je kao što ja sam sad u penziji. To je tamo negde posle 60 neke godine, idemo u penziji, bavimo se unucima i tako dalje. I ko je prestao da puši, počinje da puši. Da, ti imaš još godina da počneš da pušiš, ja imam još jednu 15 godina da radim, ali vratila sam se, puna sam energije, ali ja sam u tom kontekstu rekla, znači ako on ovih godina, ne znam, pa znaš šta, onda mi je drago, znači, znam da nije muž, nije mi biseksualac, nije homoseksualac, živim sa jednim zdravim, potentnim, normalnim muškarcem koji zadovoljava sve moje potrebe ženske, zdrava sam žena. Znači, ako on čovjek, zadovoljstvo mu je bilo da ide sa strane, ako mu je to nešto značilo, ako mu je to izduvni ventil, ako mu je to nešto kao trening ili, ne znam, tako neki fiziološki nagon, mislim, ja stvarno nemam problem s tim. Da, ali to smo rekli sve da pretpostavimo, pa ja to ne znam, tako je. Ali ja ti kažem kako ja na to gledam, da ja rušim brak i život mog deteta i ognjište zbog toga, jedino da se on zaljubi ili da se ja zaljubim, onda je to nešto drugo. Onda smo mi prijatelji i kažemo, znaš šta, ja sam se zaljubila, ja želim da budem s drugim muškarcem ili ću biti vez s drugim muškarcem,
Mislim... Nije, Petar je stvarno suprug, što bi se reklo, po PS-u. On čovek tebe doveze u kafanu, on popije čašu vina, ode da spava, ima trening, sportista je pravi. I nikada mi nije bio menadžer. I nikada nije bio problem. Nema pojma koliko košta moja tezga, ništa on ne zna. On kaže, pitajte Sanju, pitajte njene menadžere, on ljudi rade taj posao. Vi se samo bavite poslom koji nije uobičajen u ovoj zemlji, nemate od 7 do 3 radno vreme, niste slobodni subotom i nedeljom, kada ti radiš i to je možda zbog toga. Ali eto, kažem ti, kad se on čovek zaljubio i rekao, mislim, ja mnogo volim tu ženu, meni život je sad uz nju, želim da ostatak svog života s njom provedem, meni bi bilo teško, ali mislim, to je život, što da radim? Čekaj, da li onda bi ja verovatno svoj život... To bi bilo katastrofalno posle ovolikih godina, ali možda se ja mogu zaljubiti. Ja ne znam, toliko sam primjera videla u životu, toliko sam proputovala, toliko sam ljudi upoznala. Da nikad ne reci nikad. Da nikad, ja ne znam šta može da se desi. Mislim, gde sam mislila da će ljudi ceo život ostati zajedno, šok sam doživjela. Tako da ne znam šta mi nosi noć, šta nosi dan, nek smo mi zdravi, da ja imam i dalje lepe pesme, da imam publiku na mojim nastupima, da imam tu omladinu, koja se tek rodila kad sam ja počela da pevam, sad su moji fanovi, sad su na mojim nastupima. Mislim, ja sam toliko privilegovana, toliko sretna što imam toliko divnu publiku, mislim, to svi kažu, ali ja vam garantujem da imam najbolju publiku na svetu. Imam jedno 60% devojaka, vi ne znate kakva je to atmosfera, to je... Mislim, moraš jednom doći, ne znam, u Bridžu, Tarapanu, Gaučo, Sevu, kad sam u Beogradu, ne moraš da ideš do Novog Sada i ne znam, negde dalje. Dođi, veruj mi. Mogu i do Novog Sada, ništa mi ne smeta, blizu je sve. Pa ja sam u Beogradu jednom mesečno. Od prilike jednom mesecu i po dana dođi. Ti da vidiš tu lepotu na jednom mestu. Ali veruj mi, to je, mislim, zaista za svu pohvalu. Rekla sam malo pre na početku kad sam te najavljivala da Perica i ti imate veliki krug prijatelja, veliki uslovno rečeno, ali prijatelje sa kojima se družite godinama. I nema tu nikakvih oscilacija i rekoh, čuvene su te tvoje žurke koje ti praviš u svom domu, u dvorištu i kada ti kuvaš za svoje prijatelje i vrlo onako nekako si uvek su tvoje vrata otvorena za sve. Poznato je tvoje veliko prijateljstvo sa Lepom Brenom. Zna se da vi imate, ne znam sada, ali ranijih godina se znalo da vi leti ona, ti i još dve, tri drugarice. Da, godinama smo zajedno odete negde na odmor. Pobegnemo, nekada je bilo sa familijama, a onda posle toga same. Pa i prošle godine smo, nađemo mi uvek za nas vremena. To su zaista nezaboravni trenuci. To je kao neka ekskurzija, kao da imamo 15 godina i pokupimo se nas 3, 4, 5, nebitno. I to je, mi se toliko smejemo. Recimo, zadnji put kad smo bili na brodu. Ja volim da kažem, ona baš uživa i uvek kažem da najlepše žurke u gradu prave Brena i Boba i to je stvarno uvek dobar provod. Mislim, njihove žurke i sve to što oni rade kući, što slavlja sva, mislim, tu organizaciju koju oni imaju, mislim da bi u svetu milione zaradile se tim bare. Super provedemo svi, jeste? Pa ti znaš kako je kod njih i oni su pružene ruke i ljudi. Pre svega njih dvoje su ljudi koje ja volim kao familiju. Oni su jedna divna porodica, primjer porodice u Srbiji. Kako treba čuvati dom, kako se treba poštovati između sebe, kako treba odgajati decu. Oni su zaista kao ona američka velika porodica koju vidite u kuhinji, pa svi tu, prilazi Viktor, prilazi Stefan, Filip, svi kuvaju, svi pomažu, svi Breni, hoćeš ovo da probaš, probaj ovo, probaj ovo, probaj ovo. Mislim, drže je kao malo vode na dlanu, ali ona je to zaslužila. Pa dobro, jedina je devojčica. Ona je jedina devojčica i ona je to zaslužila i stvarno, mislim, oni svaki dan tako i kuvaju i ručak i večera i tu su... ne znam, razna vina, oni su domaćini, kod njih nikad nisu sami, uvijek 15-20 ljudi je, ne znam, na ručku, to je već nesvatljivo. Oni su mene davno prevazišli. Ma da, mislim, to je... Jeste, pa ja znam kad Boba, recimo, sprema čuvenu njegovu sarmu, on spremi za sve nas, zaposlane i donese. A ne, Boba inače kuvar. A što se tiče kuvanja, ja ne znam da neko može da mu parira u kuvanju. On je najbolji, ali za sve. Znači, od ribe, paste, mesa, sve na svetu, taj čovjek napravi. I on pozove nas na nedeljni ručak i 4-5 vrsta jela on sam napravi. On iz rijeke donese ribu, znači donese školjke, donese sve, onaj bakalar na belo i sve on napravi bakalar na belo, napravi sa jastogom, one, kako se zove, sve za jedan ručak, špagete, peče nam... tri neka divljaka, ne znam šta je već lovio, zaboravit ću našto. Naravno, krompir sa ovim... Blicvom, sa blicvom. Supa riblja,
i liginje. E, to je sve zadnji put bilo na stolu. I sve Boba to sam spremi? Sve sam spremi. Svaka mu čast. Dođe Stefan, pomogne me, malo pomogne Viktor, ali on je taj glavni kuvar. Svaka mu jedino čast. Ova žena koja tamo radi, ona pere te žerke. Svaka mu čast. Ali jesu poznate su te žurke, međutim ja sam napravila jedan gde svi negativni ljudi koji su bili negativni za moj život, za moju porodicu, pogubni za mene, ja sam njih samo ovako, ja se nikada ni s kim ne svađam, ja sam samo ovako uzela i presjekla. Amputirala. I nema kraj. Jer ja inače uopšte, mislim, nisam, imam jako pogan jezik, ako mi neko dirne u srce i porodicu, a inače sam okej, kod mene nema svađe, ja se prosto odaljim od ljudi. Da, ne misle ljudi da si mislila na Bobu i Brenu, s njima se i dalje družiš. A ne bre, pa on kako, mislim, neki dan sam bila na tom nedeljnom ručku. Nego rekla pričam, si pa da ne ispadne. Ostali su ljudi, samo ti sa kojima sam mnogo godina. Ti porodični prijatelji, recimo. I pravi prijatelji. Hari Škoro, moj kum, bivši također fudbaler, moj kum, njegova Antonela, moja kumašinka, ona žive u Švajcarskoj. Znači imam Vladu Lemića, kumove koji žive u Belgiji, koji su u, njih znam 20 godina. A ja sam krstila Milenu moju, 25 godina je, znam i Milana, moji prijatelji. Onda, te od mnogo godina ti nabrajam. Naravno, Goren i Vesna, Percin, brat koga znam milion godina. Vesna je moja najbolja prijateljica, Vesna i Milena. Znači oni su pre Brene, pre svih. I da ne nabrajam, znači tu toliko imamo prijatelja i kumova da... Ali su to i onda dolaze, naravno, Viki i Taške, Brena, Boban, imam ja divnih prijatelja, Radmilo, Zorica, Pixi, Snježa, to su toliko divne porodice. Pa sve kako nabrajam, sve su to divni ljudi i divne porodice. I vi se družite godinama. Godinama familijarno. Što je sjajno. Što je znači sjajno. Stevan i Goca, čak sam stekla prijatelje od moje kćerke. Divne ljude, roditelje njene. Evo sad mi dolazi jedna devojčica, bila je par prijateljica iz Švajcarske, zadržali smo prijateljstvo, bila je mala Aleksandra od Marine i Paje, koje znam 25 godina, dolazi kod moje Ivane, tamo se družili. Sad mi dolazi jedna švajcarkinja kod nje. Znači, ne možeš da veruješ, to je, ne znam, to su meni familija. To i to su lepa prijateljstva. To su ljudi familija. Imam ja moju, naravno, Nadeždu drugaricu, prijateljicu koju volim, imam Žaklinu, to su moje prijateljice, moje lične. Imam ja i moje lične prijateljice. Jasno. Imam, naravno, Tanja je na naša porodična prijateljica. Ne mogu sad da sjetim, imam dosta dobro, ljudi. Da nekog ne zaboravimo, pa da ti se ne najuti. Ja i da se pozdravljam, da. Naravno. E sad, uvek kada emisiju privodim kraju, ja pitam svoje goste kako izgleda jedan sasvim običan dan u njihovom životu. Kada nisi Sanja Đorđević javna ličnost, nego kada si Sanja. Ja sam ti ispričala. Da, a ne, kako izgleda, kad se, ili imaš neki ritual ispijanja jutarnje kafe? Imam, naravno, imam. Pa ideš, rekla sam ti da poslednjih godinu dana zaista ne laskam ti, evo i dečaci, kamermani su rekli kad si ušli da sjajno izgledaš, Čeda te pohvalio, je li tako? Jeste. Zaista izgledaš sjajno i to duguješ time što vodiš račun o ishrani, redovno treniraš, imaš svoju ličnu masterku. Jeste. Pretpostavljam da imaš te neke datume, dane kada ideš. Ja sam godinama vežbala i u tom momentu kad sam napravila pauzu, ja sam u tom momentu napravila pauzu u vežbanju. Znači ja ništa nisam radila. Samo sam, svega ti je bilo dobro. Samo sam se, bila sam onaj pravi hedonista. Znači, samo sam uživala. Samo sam gledala kako ću sebi da ugodim, jedna egoista, hedonista. Ne možeš verovati koliko sam sve ono verovatno što sam ono propustila, ja sam to nadoknadila. I kad sam ja u jednom momentu shvatila da ja ne mogu ni u šta ući, onda sam kao nešto bila smršala, pa počnem trenirati, pa se vratim. Uglavnom, a mi imamo svo vreme dole teretanu i moj Jelena je jedna divna devojka, maserka, svi je znaju kao Jelena, ona je iznajmila taj prostor i dovela je Boška, on je inače prvak u judovu, prvak, ja mislim, svetski. I on je počeo da trenira. Oni su to preuzeli i ona je mene, evo, ja sam bila se ugojila za Svetog Jovana, za slavu, ja sam obukla jednu haljinu, a Brena i Tanja su rekle da li da je pljujemo ili da je sažaljevamo. Znači, ti ne veriš kolika sam ja bila. Znaš, samo sam bila opustila i to sam samo gomilalo na taj mišić koji sam ja već imala. I onda su oni me uhvatili u ruke. Oni su za 2 meseca od mene napravili evo ovo što vidite. I sjajno, svaka im čast. 4 puta dnevno trening, ona me masira 3 puta nedeljno. Što je 4 puta dnevno trening? 4 puta nedeljno. Nedeljno, da, sad si me uplašila. A ona me prvo trenirala, ono,
na svaki drugi dan, a sad imam 3 puta nedeljno trening. Masažu tu njenu specijalno. Mislim, nemam što da shvatim. Ali dobro, kod nje nema termina, ona je ono... Već se svađamo, izbacim moj termin koji meni ne odgovara, da ja kažem da će direkt na televiziji ispljuvati zato što nije im dala termin. Tako da divna, divna osoba. A ujutru možeš da pričaš ili da piješ kafu? Ujutru nikome ništa ne pita. Koliko cigareta uz onu veliku? Ja obaljenem, sramota me. Što je sramota? To je uživanje. Ljudi isto... Ja sam strastveni pušač. Alkohol mi ništa ne znači. Nikada nisam probala drogu, nikada. Možete li mi verovati? Znači, ispred mene su bile tone, ja se ježim toga. Imam alergiju na alkohol. Verovatno bi ja pila malo više. Mogu da popijem čašu, 2 vina maksimalno, ali za ovo volim da pušim. Znači, ja ne znam kako bi moj život izgledao bez cigara. Ja sam, mislim, već svima poznata sa cigaretom. Naravno, pušim na onu muštiku plastičnu, to bacam tako da ne smrdim na cigare. Ali dan mi počinje limun i maslinovo ulje. Popijem, to je kao eto zbog zdravlja, zbog tih silnih cigareta. Popijem dok pravim kafu 1-2 čaše tople vode. Mnogo vode pijem. I uzmem ovako 2 badema, zato što da bazna i da se ne bi spojilo, kafa i limun. 2 badema pojedem i onda na internetu čitam novine. Zavisi, malo knjiga, malo novine, malo knjiga, malo novine. Samo ovako preskačem, da, što me zanima. Klik, informiše se šta se dešava u svetu. I 1 sat vremena nikome nikad ništa ne pita. Ugašen mi je telefon. E onda, posle tuširanja, počinje moj dan. Idem na trening, idem na masažu, idem s drugaricom na kafu. Pa zavisi. Ako ja pravim ručak, onda naravno mora se ručati i uvek neko dođe. Mislim, otprilike pravim ručak, ako će još doći neka drugarica, ako će doći neki percin drug, kako da ti kažem, ako mi je neko tu, onda nekako, mislim, ili poručim, naravno, ručak, ne mogu uvijek da stignem. Ako imam snimanja danas, imam ovo ono, Petar je mnogo dobar, on ode u restoran, sve donese i postavi na sto. Sjajan. Jesi li zadovoljna danas? Kada sad se okreneš ovako, osvrneš, kada pogledaš sebe, Pericu, Ivanu, pogledaš svoj život, karijeru, jesi li zadovoljna? Pa ja samo mogu da kažem, slava tebi, Gospode, i hvala ti na svemu. Mislim, ja se Bogu zahvaljujem za sve ove godine, kako me izvlačio iz svih nevolja, koliko me u svakom momentu čupo i iščupo. Mislim, to je moja vera. Ja tako, svako ima pravo da bude agnostik ili da bude, ne znam, ateista ili da veruje, ako hoće, ne znam, u ovu čašu ili u ovu sveću. Ja to sve poštujem. To je sve unutrašnje zadovoljstvo jednog čoveka. Ja verujem tu božansku energiju, ja verujem u Boga. Krštena sam u pravoslavnoj crkvi, mnogo volim pravoslavlje i tu se nalazim. I ja mislim da su tu negde uvijek anđeli uz mene i koliko sam puta mogla da pogrešim i koliko sam ono trčala, nisam gledala kroz život, da me uvijek spašavao, da mi je pomogao da dete izvedem na pravi put, da imam takav brak i da sam dosta zdrava i da imam divne roditelje. I meni je dovoljno ovo dosad što sam preživla ovakvim životom. Tako da, ono, koliko ostane za budućnost, koliko sam potrebna još detetu da živim, da budem zdrava, da publici priuštim to zadovoljstvo i da detetu sam na usluzi i naravno mojoj majici i sestrama. A što se mene tiče, ja sam proživila 6 života. Zaista. Sanja, puno ti hvala. Zaista sam uživala u razgovoru s tobom zato što znam da si bila veoma iskrena. Ali verujem, mnogo sam iskrena. Kao da sam na ispovesti. Ovo je otprilike negde, kao da sam kod oca Stefana, pa ono imam ispovest iskrenu. Tako sam, pa nemam, mislim, šta da krijem. Verovatno sam mnogo toga zaboravila. To se i čuje i vidi se tvoja divna emocija. Ja ti zaista želim da još traješ još mnogo, mnogo, mnogo godina, ali da zauvek imaš mir u duši, da nikad više nemaš potrebu da se udeljiš i da zauvek budeš nasmijana i svoj ritual kuvanja kafe i cigarete do kraja života. I ja želim tebi, Vesna, da imaš mir svoj. To je najvažnije. Kad smo u miru sami sa sobom, onda smo sa celim svetom. To želim i mojoj publici. Naravno, mladi su, treba će im mnogo vremena da pronađu svoj mir, ali ja vam želim. Otvorite 10 minuta posle te prve kafe za sebe, meditirajte se, pomolite i ovako dan prođe.
Zamolite Anđele, uvijek su tu uz vas. Jeste, hvala ti Sanja. Eto, poštovani gledaci, šta da vam kažem, nisam je uzalud zvala, znam da je jako volite, sjajna mlada dama, družit ćemo se mi s njom još ohoho godina, sprema nam puno hitova, a mi se naravno vidimo sljedeće nedelje.